Pozdrav svima ljudi, dobrodošli u moj najvi video, sa vama je Lord Shex. Samo želim da vam kažem da sada snimam sa Bakom video gdje ćemo komentarisati poznate ličnosti, ali ja moram ovako da vam se javim zato što Baka ne smije da zna da ja snimam, zato što neće biti prirodna. Tako da ne smije dobije ni gram sumnje da bilo šta snimamo, samo ću ovako da joj postavljam pitanje onako bez veze, tako da vidjet ćemo njena iskrena mišljenja o svima. Tako da idem se da postavim lepo. I javljam vam se čim budemo seli i odmah krećemo sa pitanjima da znate da ne bude ono kao uvod neki i tako dalje. Znači odmah krećemo zato što koliko bi bilo šta rekao, ona bi posumnjala. Tako da idemo. Ko je lepši na ovu sliku? Ova devojka ili ova devojka? Pa meni se sve više sviđa ova. Nekako. Čekaj, više se ti sviđa ova, a znači da je to ova ista osoba? Pa velika razlika. A znači ko je to? Ne znam. Pa Maja Verović. Ali nikada kažeš Ne, da... ne si dobila ružba. Pa jes. Ali sad izgleda malo stavila na sebe malo tretman. No, malo tretman da se gleda u sliču, ono se zaperisala cijela. Aha. Jo, kakva ružna bila. A mnogo smo ružni. Mnogo bila ružna. Ja kažem, ovo sam. Znači, da pogledaš razliku između Krleuše pre i sad. Ovo je Krleuše sad, ovo je Krleuše pre. To ti radiš? Pa, kad je bila mlađa, puno je ruženija bila, a sad mi je Nisam lepša. Nekad sam neku facu kao... Da. Sad se malo, sad, lepša mi sad izgleda ovo vreme nego ranije kad bila. Nisam mi uopšte simpatiša, kad mi je bila mlađa, uopšte nisam obožavala. Nikako. Dobro. Babo, e sad da mi prokomentarišeš ovu osobu, čekaj. Ova. Ova mi, ne znam to koja je. Ova mi je čini na Radu Manojlović. Dobro, ne. Ne. To je Dalila. Ovo je Dalila kako izgledala pre, ovo je Dalila kako izgleda sad. Ona je bila to za mene. Ali je za ružno. Pa nije malo da ružno, ni sad ružno, da je ono. Sad malo se prelepšava, perisala ta noć, no, ali malo drugače sad. Mnogo debilka, da? Ba, ne ima, to je katastrofa. Još sad kako se ovo razvela, ono poružnjali još gore. Bila malo lepša kad ušla u zadrugu, sad je katastrofa. Katastrofa. Pa je pratiš, ako država želi ili Dejana? Dejana, a kad Dalila, to moj posao. Sam ne mogu želi uvek. A kako da ju volim kad prevarila čoveka na javno mesto Skandal, u babo, zadrugu? skandal. E sad, prokomentarišu mi ovu osobu. To Mića. Aha. Ja ne mogu da ga smislim. Što? Ma nekako mi je odvratno mnogo, Neko katastrofa. samo viče, dere se bre, samo smara. Ma idi bre, no što priča, što viče, bar da mu razbereš šta će kaže. Uopšte ne, samo čuješ mu glas i po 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 i uopšte ga rečem šta Ne kaže. razumeš ga šta priča? Ma ne razumem mu reči. Ne razumem mu reči, sam to. I šta priča, Boga pita. Sada kada bi birali između Dalile i Miće, koga bi izabrali, da najviše mrzeš? Pa da ti kažem, Dalilu ne volim što Miće, pre bi Miće na Mićinu stranu išla, zato što on iskren, jeste da Miće je iskren čovjek i sve lepe reči priča, to ne mogu da govorim krivo i učik i sve to, ali mnogo nekako brzo priča, ne možda mu razumiješ šta kaže i mnogo viče. A Dalilu, ona bre preljela, napravila čoveka na javno mesto, na nogu, to je strašno, to nima negdje u svetu, bre, to je najgora, što ona priča, najgora mana. Da ti na javno mesto čoveka prevariš i da... Ja se sećam kad si ti meni rekla pre jedno 7-8 dana, to čak i snimali, sećam kad smo lupali jaja u glavu. Pa ti si meni rekla da više mrziš Micu nego Dalilu. Istina? E, pa ne, jesam. Ti ih mrziš, ne znam se koga više. Pa mrzim i jednog i drugog, kad bi poznao koga bi prekomentarisala sad, to je to. Dobro, znači... Koga bi prekomentarisala, ali ne volim i jednog ni drugog. Dobro. I mala bi da kažem i za noga i za noga šta. Zivu bi malo da kažem, ovdje njega bi malo Ajde, da kažem. kaže se za Dalilu, šta misliš? Pa za Dalilu bi kazala kako najgora žena na svetu. Evo sada ti ovdje Zato doći što... Dalila i ti bi rekla, slušaj me Dalila. I gledaj, ajde sad, ovaj ring light, tu je sad Dalila, šta bi rekla? Pa ja bih rekla, Dalila, ti si najgora žena po svetu. Pa ti si napravila ono što ne treba i ono što ne valja i ti nisi više žena da uđeš u društvu, u narod, da izađeš. Ne znam šta da kažem, se pojaviš u ova svet, ti žena vi se nisi za to.
ti si žena napravila haos. Haos? A druga baba, evo ja sam sada Lila i ja ti kažem, mama šta se ti babu mešaš u moj život? Šta bih mi ti sad odgovorila? Šta se ti mešaš, ja imam da prevarim negme da spavim svih desetoricu hoću. A najgora si žena u svijetu. Pa šako sam najgora? Šako sam najgora? Pa najgora se neće duži niko s tebe. Kako, neće se duže kad ja imam družbu u bavicu? Sad će ona. Evo, vidiš, u zadrugu imam, mi ćemo gotivi, gotivi me, Irma. Ma sve gotivi i sve protiv nju idu. Na jedna, nalodu, kiža, nalodu. Nemoj ti bre tako sam da razgovaraš. Nalodu, sluša, nalodu, kiža. I reći što sam, ja sam Dalila bre. Sam ju kažu, čas ju kažu, dobro kad je na dobro, kad je na njenu stranu, kažu ne valju i ovako ju napravo. Hajde bre, ja samo da će se raspravljati. Samo mizdi. Dobro. Evo, šta misliš o ovoj osobi? Da li znaš ko je ovo? Ne znam se. To je Deniza, znaš ko je Deniza u zadru? Ne znam. Ja nije ženski poznajem, ali poznatom je nekako... Dobro, ajde, da li ti ona lepa? Pa nije loša, ne mogu da kažem da je loša. Ali ti nekako može izvještati na njela? Pa jeste, ja sad lepšam u slučaju. Babo, ti znaš da za nju priča da ona možda muško. E, pa to znam to što kažu muško. Aha. Ale, pa ja bi ju stalno ju gledam, pa ju smatram, da li čina muško, da li čina, mogu da ju ocenim. Na koga li čina muško, na žensko? Šta bi ti rekla, sad kad ovako pogledaš, evo... Pa tako mi liči više na žensko. Na žensko, da? Da. Ali ona, kad se svuče golone noge, ja po noge sam ju pogledala, kad ju noge hitrske, od dupeta do dol, noge ju tanke, ja rekao, ona ima butine ženske, muške noge ima. Kad pogledne grudi, nema mišići ženski, ono, pa voli i te, ono izvještačeno, i kad pogledneš, ne znam, ja stvarno sve. A stavno ju pratim, gledam ju, pa se mislim, rekao, da, ona je rekao, mora žensko, pa sam ja to presumnjala da li je muško ili žensko. Evo, vidiš kako se ovde, kako ovde ima sliku s ovo, na ovo preko face. Šta bi ti rekla za ovde, za ovu sliku, šta bi rekla za ovu sliku? Tu i tam ti. Ništa posebno. Babo, ovo je lepa brena. Ja se sad vidim da je lepa. E, znaš koliko nam godine? Pa sigurno ima preko 60. Ja mislim da ima, ja ti čula sam da ima 62, ali nisam sigurna. A viš babo, viš da ona bolje izgleda nego naš otac? Naš otac, što naš ima bor i to mislim. Pa jesi. A viš ona kako onako ispegljena, pa bolje izgleda nego moja Valentina bre. Pa jesi sine, ona ide na te tretmane, ona žena ide do te ruse, ide na tretman. Sad si to buksirao, da? Pa jeste sine, kad ti Valentina išla na tretman, kad otak ti išla na tretman? Nikako, oni ne idu, pa istina oni ne idu, a ona šta sve tamo visi. Dobro, šta bi ti poručila sa obetnoj vreni, da li je ovo normalno šta ne radiš, ne možeš ni da se smije, smije šta to. Pa dobro, sine, i godine su, ja ju to ne zamerala, je brena, mi ne možeš brenu da zamerimo. Brena je brena i brena i dalje ostaje. Ne, vidiš baba ovog utečkića, kako ti on izgleda, kako bi ga pometali, sa više pokazu sa njih prezla, to nije nekulturno. To najcrnogoro najšto ide sa onom, ima 17 godine, ali on nije. Ne, baba, ovo je nuci, ja ne znam kako on godin ima, ali nema 17 sigurno. Tako da nije, to ovo je nuci, ovo je jedan, da kažem, naš izvođač. A izvođač, pa li čim je na njega, da to sam promislao. Kako bi ga prokomentarisala, kako ti izgleda ovako? Iskreno kaš? Da li to ovo nekulturno što vam pokazuje ovaj srednji prst i zapravo? Pa nekulturno. To je zadnje. Srednji prst. Šta znači srednji prst? Pa treba znaš šta znači srednji prst da pokazaš. Pa šta bi ti njemu sebi rekla? Pa šta je rekla bi da je bezobrazan. Samo to? Da. Nije kulturno. A nije kulturno? Nema kulturno ni dve banke. A vi znamo, on se farba. Vidiš, on se farba u plavu. Da li tebi to normalno da se neka farba u plavu koja je muška? Pa i nije, sine. Nije, ove ženske što se farbaju, pa tu i tam kad pogledaš, ali muškarinja grdiše se. Nagrdiše se, te ne znam roze, te ne znam plavo, te ne znam... Jedan su farbao, sad sam videla televizor roze na farbao. Babo, pa ja planiram da se farbam ovde ovako roze, a ovde u plavo. I tako što se farbam, mi ću da se ovdje istetoviram, ti se tetoviram ovde krst. Ne mogu te molim. Što? Veži bre, to je moj sin. A da budem kao nuci, ću da stavim ovdje ovo, kao nosušu. Ma idi bre, Željko. Što? Ma ajde, beži bre, te smo to da radim. Ovo, pa kad prođem to zgrad, svi ne gledaju mene. Da gledaš sam, sad gledaj te, a oni neće te gledati dobro. Znači gledaš, šta ova radio? A pravio se na ništa. Ma ništa. Nije nešto,
Ne, ja moram da se istetujem. Moram da se istetujem i to ću da se istetujem i ovdje preko zime. I šta? Preko zime ću da istetujem nešto. I još? Tu ću da istetujem, pa ću da istetujem ovdje na glavu, pa ću da istetujem pozadnje nešto, pa ću da istetujem krilo ovdje na vratu. Ajde, beži, beži, neko mu zajebavaš. Što? Tako lepo, čisto dete. Ali babo, babo, ali nemoj da se utiša, moram da se istetujem, a moram ti da stane. Ajde, beži, Željko. Bez stane da jedan tetovaš, će mi daš? Željko, ne bi ti dala ni 20 evra da se tetoviraš. To ne mogu te molim, Vinko. A ti mi daš 20 evra za jelo? To hoću da ti dam da jelo, ali ne dam ti da tetoviram. Znači sve vaše daš, Bog. Da. Da, ajde, onda ne se tetoviram, sam mi daš 20 evra, ali to želim ti za reći. Hvala mi daš 20 evra. Ajde sad, sljedeća ličnost. E, babo, sad ću da komentarišiš ovu ličnost, sad se ti povežem. E, ovaj, šta kažeš? Šta misliš o njemu? A, ju, kako mi je, ono, kako mi sad nek drugače. Ali da vidiš kakav je, kao neka anđama, ovako ti da vidiš da je podigao dva prsta. Da, ja sam ga to smatrala, jer ja znaš što mu to znači dva prsta podiže, on stalno ti dva prsta podiže. Ali on nekako se pogledne, on ima neki pogled na tački ovako, nema da gleda pravo ovak čoveka i da gleda njega da priča. On se neko izvitoperan ovako priča, što tako izvitoperano priča, ne znam. Ali opasan, načitan. Da je načitan, načitan, tu nema. Zna da priča za šest. Zna da nadgovori svi. Reže gi kisma kaze gi. Dobro, ti misliš da on zavlače Maju i Dalilu? Jeste, i Dalilu zavlačio i Maju će zavlačio isto. Pa, a što bi mu ti se rekao da on dođe? Na primjer, ovaj ring light je sad... Cari, što bi mu ti rekao? Pa što bi mu rekao on čovjek mangup zavodi ženske? I šta? Kad u mene zavodi, a šta da je radim? One kad glupe, zaljube su njega za tri dana i gotova priča. Znači ne možeš da kažeš ništa loše protiv cara? Ne mogu protiv cara. Znači njegovo je da zavodi, a one... Njegovo je da zavodi, muško je muško, muško zavodi, a žensko ako lako, ono ode. Babo, da li znaš ko je ovo? Ovo je Maja. Dobro, a ko je ovo? Pa isto ona. Isto, to je operacija prije posla, ovo je pre, ovo je posle. Pa da. I kada ti je bila lepša? Iskreno mislim da je bila lepša pre, ja sam ne znam zašto se ona ovako izoperisala, zašto je ovako ružno, vidiš kako je pre bila lepa, obrve na mestu, ovo uste kada ko ljubila plopnu, nos ko neka banana, ove uši kao neki vjeljenjakić. Samo mislim, zašto se operisala, tako? Pa nije imala potrebe da se operiša, ona mogla napumpala usta, napravila veće usta, ne da nos. Znači ti ovo misliš da ona bila lepša pre nego sad? Pa ja mislim da je bila lepša. Šta znam, mada mi se sviđa sad, ono ovaj pogled kako se ona gleda, me se više sviđa sad ovako. Više ti se sviđa sad ova savremenija Maja? Sad ovako u svoju sliku, u svoju poslu. Dobro, prokomentariši mi Maju, njeno ponašanje, šta bih rekao za Maju? Da li ti je bilo drago kad je Maja ušao u zavodu? Da li se ja čekao da Maja uđe u zavodu? Pa jesi, Maja je kad ušla u zadrugu, ona je interesantna i priča, samo što mnogo, ja ju to ne volim, što ona mnogo brze, mnogo navaljuje kad ju nešto, na primjer, car ona i Janoš ju nešto kaže, ona odmah skače, odmah grebe, se izgrabla cara, napravila mu haus na lice. On to ju mana, to ju ne valja, što grebe ti mačka. Ali vam on je zaslužio. Tako zaslužio, ono se radite, tako? Maja je bila sa Janjušem i Janjuš je bio ženjen. I ona je bukvalno Janjuš okolo svoje žene. Kako ti to komentarišiš? Pa da ti kažem, ja to mogu da prekomentarišem zato što ja dete ne krivim. Ona je mlada, zaljubila se, a njegova krivica što on ostavio svoju ženu i svoje dete, znači on je mislio za svoju ženu i svoje dete, pa se zaljubio Maja. Šta će njemu Maja? Plus Maja mnogo mlade dete od njega. On star čovjek, on prvo treba drvo da nauči Maju ko ono telo, on treba kaže, dete, nisi ti za mene, imam ženu i dete, traži ti momka za tebe i vodi ljubav, a ja imam svoje dete i svoju suprugu i to da ne radim. Znači ti misliš da osobe koje su oženjene ili koje su udate u klipu prevare svog partnera, nije kriv taj što je taj sa tim je prevario, nego sam Maju? Da, Janjuši. A to ga me darišem i Janjuša. Kako ti on izgleda? Nikako. Što? Ja ne mogu da ga smislim, ja ne mogu da ga podnosim, on je mene jedno mi ružan. Evo ti na sliku da ga pogledaš, vidi ga kako je. Ma beži bre, ova glava mu kipanj, mogu mu velika glava. Baš ga ne voliš? Ma nikako ga ne volim. A si bila kako manipuliše Majom?
pa nam manipuliše ženu i sad kad dušu sadju zavodi i sad priče nego budeju neke stvari ki što je u bo prošle godine i sad ki bockaju, ono nerviraju ume da ćuti tam na stranu ki kod mnogo li zna da priča nešto a žena mu ćuti kod kući dete gleda ga čerka što vam je sramota. Malo pre si rekao da ne voliš se to važe, pa sad sad ti pitam šta misliš o Franu što se ovako istetovira? Jao, majko, kao dete, kaže, on je mnogo dobar i mnogo fini i komunitivice, a kad mu vidim te tetovaže, kako svrahi kad mu srale? Bato, ali znači da on podržava satanizam, znači da on ima pozadi džavola na ovom istetoviranju. Nazav svih koji ima nešto i u kosu tetovirano i nešto. Pa da, to je to. Ne daj Bože, ali takoga ne daj mi Bože kuću da ga gledaš svaki dan. Katastrofa, džaba mu bije da se. E, pa, ali ja sam planirao da se opet se to bije na tehniku. Jo, Željko, nemoj kad te molim, sin. Što? Ma, idi bre, to nemoj da radiš. Kao Frank? Da, meni to baš cool. On nema vezu sve, on malo izgleda pep. Što? Pa tako, što on se ne kontroliše, da to ima negdje u svijetu. Kući ga vidi tako, i strahkano, kutko ćeš strahpao. To je Darko Lazić. Uvrej. Vidiš ako je smršao. Pa prišao želudac. Da, ajde, pokomentariši mi njega. Pa šta sam im pa da ti komentarišim njegu bile pare, on lep dečko bio i kad završio Zvezde Granda i sve to lepo je ženio se i dete dobio i sve to bio na svoje mesto, ali sin ubile ga pare u glavu i poslije nije znao ni šta radio. Ali dobar pevač. Pa je bio dobar pevač dok bio mlad i sad nešto nije ni sposoban ni da peva. Pa sam da menja ženu, treću ženu, tako do treću ženu, da će tako do desetu, pica i bolje. U svaku ženu ima po jedno dete. Prva žena dete, druga žena dete, sad treću ženu i opet dete. I kad pogledneš, tri žene, tri deteta, za godinu dana ćeš da bude četvrta žena, četvrto dete. Dobro, dobro. To je bilo to, ljudi, što se tiče ovog videa. Ja i baba smo iskomentarisali neke osobe, tj. Više je moja baba komentarisala nego ja. Ja sam tada vidio njeno mišljenje o nekim ličnostima, pogotovo najviše sa Zadrugu, zato što ona to najviše gleda. Babo, samo da ti kažem da smo ovo sve vreme snimali. Što me zajebavaš? Sve smo snimali. Sve je snimljeno? Inače, ja nisam smjela svojoj baki da kažem da se imamo, zato što ona ne bi bila prirodna i ne bi rekla ono što zapravo misli. Onda ja lijepo kažem, navodno mi kao planiramo koje ćemo ličnosti da izaberemo da bi ona poslije komentarisala. A zapravo ja sve vreme snimam i sada vidimo kako će to da ispane kad budem izaditi u ovom videu. Jao, Željko, sad si mi prevario. Pa što pa ovo? Pa dobro, svako mišljenje sam dala, sve mišljenje što sam mislila, joj što sam je sad zarubio, možda sam nešto pogrešila. Nisi. Ljudi, to bi bilo to što se tiče ovog videa, hvala što ste gledali, bacite like, share i subscribe, komentarišite i vidimo se u sljedećem Vlogmas videu. Ćao!